Možeš da ispričaš vic, ali da ga svi razumeju. Imam jedan vic. Ajde. Ali dobro, daće ga čuti. Daj Bože da je kratak. Gađaću te ovo. Ja da kratak, Milica, evo, bukvalno pričam u 10 sekundi. Ajde. Bila dva vica. Jedan dobar, jedan loš. I ulaze u kafić. I kaže loš vic, dobrom vicu, je li dobro i viče, je li imaš neki vic? A dobar vic kaže lošem vicu, alo bre, loš vice, nađi život. Stvarno? Ok. Stvarno? Idemo na EPP.